Tradicija obeležavanja Dečije nedelje u svetu i kod nas se meri decenijama. Ove godine Dečija nedelja se održava pod sloganom Gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta. Ovogodišnja manifestacija biće još jedna prilika da se stvore još kvalitetniji uslovi za ostvarivanje prava deteta na razvoj ispunjen ljubavlju, razumevanjem i poštovanjem, što se posebno može postići podsticanjem međugeneracijske solidarnosti i saradnje. Mališani predškolske ustanove Radosti Kolibri danas su se upoznali sa predsjednikom opštine Bobanom Đurovićem u okviru Dečije nedelje. Samo da pohvalim. Upoznavanje je počelo uručivanjem poklona, jer za pripremljenu recitaciju ovoga puta nije bilo hrabrosti. Naravno, najmlađima i najslađima nije zameriti, ipak je trema bila velika. Mali veliki ljudi ozbiljno su se pripremili za današnju posetu, pa je predsednik bio u prilici da sazna kako deca doživljavaju njegovu funkciju. Ko je predsednik? On je u kancelariji, nešto piše. Priča šta da se radi. On je glavni ove države. To je čovek koji nam predaje da budemo dobri. Predsednik služi da osudi nekoga. To je Vučić kad priča ljudima i da sačeka predsednika Grčke. Neka gleda mjesto. Predsednik priča i obaveštava ljude. Kad se za neko glasa, piše nešto, a ima pare. Kontroliše opštinu. Predsednik nas čuva, kandiduje se za školu, predsednik priča nešto pametno. Prvi dan obeležavanja Dečije nedelje u predškolskoj ustanovi Radost bio je rezervisan za izradu panoa i razgovor sa decom na temu njihovih prava, ali i njihovih obaveza, rekla nam je PR Marina Radivojević i dodala. Za sutra planirana je radionica za roditelje. Znači, sutra je predškolska ustanova Radost otvorila svoja vrata za sve roditelje svih vaspitnih grupa i vaspitači i deca će zajedno u svojim grupama dočekati roditelje gde će imati radionicu. Ono što je planirano za četvrtak jeste poseta staračkom domu, tako da ćemo mi ono što budemo izrađivali na radionici, koja će biti sutra zajedno sa roditeljima, kao male poklone odneti ljudima u staračkom domu. Dečija nedelja je prvi put obeležena 1934. godine na predlog organizacije Prijatelja dece Srbije, a 1987. godine definisana je Zakonom o društvenoj brizi o deci. Manifestacija Dečija nedelja se svake godine održava u mesecu oktobru sa ciljem skretanja pažnje javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava, na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastu u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarenje potencijala.